Dobro večer, dobro jutro, dobro podne, dobro poslijepodne svima. Ovo su dakle keksići s Bobom. Kako glupo ime. Ubij me odmah. A, zašto se ovo radi? Keksići s Bobom, serijal koji bi trebao napraviti, koji sam mislio napraviti, kao nekakav razgovor o nasumičnim stvarima. Za početak, kako sam ja ovo isplanirao, danas, nekad ja ovo snimam, neko će video izaći, bi trebala izlaziti 2 videa, zato jer sam propustio jedan dan tih svakih tjedan i pol, pa ću staviti 2 videa. Koliko ja znam, igra se igra dok ja sad ovo pričam, stvarno ne znam, jer... Evo, ovo je razgovor. Kako uspije youtuberima, kako oni to tako dobro isplaniraju, u stilu da njima kad oni to sad i snime, nešto snime kasnije, nešto prije, ali oni to točno tako dobro naprave da jednostavno ne... Ono, baš je općeravajući, tipa ono, sad ja snimim na kraju dobrodošli, bla bla bla, i sad idemo u video. Nije teško to mislim, samo po sebi to reći, nije nimalo teško, ali onako, kad imaš nekakav vlog ili nešto, gdje se vidi tvoje lice, baš vlog nije nešto što gledam, nije nešto što volim. A kako im to uspije? Baš nešto fascinantno meni. Zašto keksići s Bobom? Ovo bi se trebali zvati keksići s Bobom, zato jer bi ja jeo kekse dok bi ovo snimao. Ali... nemam kekse. Ok. Sad, kad smo već spominjali to, ajmo probati, to jest ja ću probati, snimiti sad ovako usred ovoga, nešto bi bilo za kraj. Ok, sad kad smo to maknuli s puta, možemo krenuti dalje. Ne znam, razmišljao sam o tome da... Stolac se škripa. O moj Bože. Da, već kad smo tu kod stolca, imam jedan stolac, to je sad ovaj drveni stari na kojem sjedim, koji ima podloge, kao ispod nožica, ne mogu pričat. Ima podloge ispod nožica, i uglavnom šta te podloge rade, mislim podloge, ono nešto staviš ispod nožice stolca kao da ne uništava parket. Imam i drugi stolac koji to nema, pa sam si već uništio pol parketa. A ja kakav perfekcionist jesam, mene to jako smeta. Krenuo sam nešto pričati, da sam zaboravio čemu. Kad smo došli na stolac. Aha, da. Pošto volim crtati. I volim crtati, to je to. Pošto volim crtati, imam taj YouTube kanal. Ovaj svoj, Bob the Player. Ali je player kanal. Ne znam. Mislio sam možda nešto crtati i da stavim čisto. Pola minute vidio. Pola minute je kratko. Ne znam, ali onak da snimim nešto. Stavim video. Pa kako bi se to kome svidjelo. Napišite mi u komentare da to služi komentari. Da znam bi li bi me se to svidjelo. Mislim, možda mogu staviti onu anketu gore. Vidiš što je bilo puno bolje. Stvarno mislim da napisati. Da, sad ću, sad
ću staviti anketu za ovo. I stavit ću općenito anketu za sve. Ovo je meni toliko unebesno što je... Nekve su glupe greške i... Ja to iskreno volim. Glupe greške. Ne mogu gledati ono kad neko nekog ismijava, ali ja smijavam sebe. I opade mi slušalice, makar mi ne treba slušalice, zašto uopće imam slušalice da ušima. Onda. Sve što sam rekao. Sad što sam sve rekao, stvarno se ne sjećam. Ovo jesu nasumični razgovori s razlogom. Znam keksići s Bobom bez razloga, zato jer nema keksića. I ako vam se ovakav stil videa sviđa, naravno stavite like. Ne zato što meni to financijski pomaže. Mislim, znači, naravno nemojte staviti like ako vam se nije svidjelo. Dislike, baš, molim vas, nemojte, zato jednostavno. Ne znam, tužan sam kad vidim dislike. Komentarima i recite kako se mogu poboljšati. Kao što sam u jednom videu rekao, konstruktivni kriticizam, a kaže se konstruktivna kritika. Znači, konstruktivna kritika. Malo da rastemo kao zajednica, društvena smo bića, međusobno da si pomažemo. Šta još? Da, ako vam se baš ovo nije svidjelo, u komentarima napišite. Znači, molim vas, nemojte dislike ostaviti. Ali ako vam se baš svidjelo, stavite like i možete pisati u komentare. To vam ne mogu zabraniti. Jer postoji uopće opcija da se isključe komentari? Stvarno ne znam. Ok. Dobro, previše pričam. Već. Ok, ajde. Bok.